Dođi da malo prigrižemo, aj cedi. Hvala, ne marim. Sve domaće, toplo još. Ajde, sjedi. Ovo ću da sednem, ali neću da jem. Jer bo sam odjutros već dvaret fruštukov. A i malo časa malko uzo, dok su se konji odmarali. Kod naših paora ne nosi doručak na njivo, znaš. Jer bo su namatari zdravo veliki, a i njive su daleko. A i naše žene ne mogu avliju da ostave, jer bo i tamo ima šta da se radi. Treba paziti živinu i svinje naraniti. A još ako i malo dece ima. Jel, kako si ti plavojko, a? Kako ti je ime? Stojanka. Stojanka? Jel, pile tajno. Ja sam gledao posle onog rata, znaš, kad su Ličani isto ovako došli u naše krajeve. Pa su njene žene donosile ručak na nju. Sa ovim što se meta na glavu. To je svitak. Svitak? Jel tako se to zove? Tako. Bilo tako godinu ili dve, pa dok i oni, ti Ličani, nisu počeli koji i mi. Ješ ono što si zajtre ponos sa sobom. I gotovo. E, od ondak nisam vidio taj svitak. A imali su i neke lonce, šta li je sa drotom opleteni. Ne znam kako se to zove. To je rukatka. Rukatka? E, kako ti meni sve znaš. Hvala, ne mari. Ajde uzmi, to je naša rakija, bosanska šljiva. Pa sve jedno, ali ne mari. A jeli, šta ti znači to ne marim? Jel ti ne piješ, jesi trezvenjar? I te, molim vas. Pa se vi to sa mnom prdačite. Paja, erdeljan, pa trezvenjak. Ne marim zato, jer bo se zna di se pije. U Bircuzu. Jel ako imaš dobro društvo, onda kući. U Bircuzu je bolje, znaš? Jer bo su tamo i svirci. Na njivu naš paur ne pije. Jer bo mi ne umemo tako. Malko gucneš, pa onda prikneš. A da znaš, kad upeče, leti, zvezda nebeska, e onda smo mrtvi i pijeni i to brez kapi rakije. Tako zdravo jako peče. Ovdje niće nema ladovine. Ma nema, lutko moja plava. Nigde nema u ovim matarima. Pa se mi, kad zvezda upeče, zajedno sa našim kjerama podvučemo pod lotru, znaš? Pa onda zajedno sa kjerama dahćemo, onako. Znaš? Ali zato kad sve...